Počnemo od sporta. Hvala. U Srbiji se održava prvenstvo sveta u rukometu za žene. Utakmice će se igrati u Zrenjaninu, Nišu, Novom Sadu i Beogradu od 6. do 22. decembra. Pozivam vas sve da dođete u što većem broju i podržite našu žensku rukometnu reprezentaciju. Ćao šefe, evo ja došao da ti kažem, spremao sam sve, mogu igram krilo, mogu igram pivota, igrao sam pivota k***, znaš, krilo je dobro, ali sad sam malo izgubio na brzini, znaš. Dobro, ali... Pa da pivot mogu jači sam od ovih žena 100%, znaš. Pa sigurno, ja se nadam, ali mali, Mašo, dođi, Mašo. Vidi, možeš da budeš samo maskot. Nisam razmišljao što je dobro igram, stvarno. Ne, ali bolje da budeš maskot. A možeš te na go nekad. Hoćeš, ali samo na polovremenu. Pa dobro, ajde što sad, Bože moj. Presuci se. Ajde, ajde, Maš, ajde. To je to, to je to. Je to to, a? To je to. Da treba nešto posebno da radim ili... Ne, samo na polovremenu ti treba da šutiš. Da šutim na go. I ovako, kad mi nešto radimo, ti treba doći par puta doći. Dođi, Dobro, ajmo, devojke, ajmo, stašno, to, ajde, bravo. Ajmo, brzo, to, ajde, ljubi vas vaša oro, ajde, idemo, i sve snage, bravo, to, ajde. Opa, bravo, to, tu koka si ti, ajde, brzo, ajde. Pa rekao sam dole, desno. Gol. Srbiju! Znate šta, jebao se ova maskota, ja neću biti maskota. Došao ću da igram rukomet. A neću, brate, ima 200 stepeni, vidi me na što liči. Bucko šteta, maskota se za nagradu tušira sa nama. Pa, dobro, pa možda... Drugi put. Možda da ih pitam da mi oprosti. Pa ne može. Govorili smo. Pa znam, ali nisam Pa znao sam da... ti rekao da budeš maskot. Devojke, molim vas, pustite me da uđem. Samo 2 minuta, bit ću maskota, majke mi. Molim vas. Samo 2 minuta, ne mi ste na mene. Samo 2 minuta. Imamo sjajne goste večeras. Nenad Kređević Knez i Željko Šašić. Zabavlja vas bend